Učenici Srednje tehničke škole Mihajlo Pupin iz Inđije kažu da s ljubavlju i angažmanom pristupaju ovom projektu kako bi podržali svoju sugrađanku, učiteljicu Ljiljanu, u borbi sa bolešću. Ova predstava ne predstavlja samo umetnički događaj, već i izraz solidarnosti i humanosti. Došli smo na ideju da iskoristimo tu priliku i da na neki način pomognemo onoliko koliko je u našoj moći. Humanitarnost je zapravo jedna od jako velikih stvari i da bi trebalo da se nastavi. Pokušat ćemo to da nastavimo time što ćemo da organizujemo humanitarnu predstavu 27. februara. Na ideju za ovu predstavu došli smo tako što smo želeli da ovu predstavu iskoristimo na još jedan dobar način, a za to smo trenutno izabrali humanitarne svrhe kako bi pomogli našoj sugrađanki. Kako je rečeno, predstava je prvi put ugledala svetlost za obeležavanje školske slave Sveti Sava 27. januara, a drugi put pred inđijskom publikom će biti odigran 27. februara sa početkom u 19 časova. Učenici su zadovoljni što su deo ovog projekta, a dokaz toga je što ovo nije prvi humanitarni poduhvat ove srednje škole. Ovo nije prva humanitarna akcija naših učenika, ali ova je na svaki način posebna i pozivam sve zainteresovane za ove dve ljudske delatnosti, kulturu i umetnost, da nam se pridruže i pomognu učiteljici Ljilji. Njihov cilj, kako oni kažu, jeste da će ovaj događaj inspirisati druge da se pridruže u borbi za zdravlje i dobrobit onima kojima je pomoć najpotrebnija. Svaki gest dobrote ima moć da promeni svet, a triptih je primjer kako nečije malo može nekome učiniti mnogo. Humanitarna predstava Triptih tako predstavlja simbol zajedništva i podrške.